vezane za mog vladiku, jer me on motivisao i učio da pišem o toj svojoj veri. Ne plači, Lazare. Spavaš li mirno, otadžbino moja, presveta, najmilija? I ti, Lazare, viteže naš, imaš li spokoja što prodaše tvoju zemlju? Tvoje Kosovo sveto, što nema više srpske slave, srpske pesme, srpske zemlje. Što se ne čuju zvona naših svetinja, što se ne čuje više pesma lječanskih monaha. Što izgubi glavu, Lazare, da je neko gazi, pljuje i da je proda. Nema, Lazare, više strahu poštovanja dok se čita tvoja kletva, jer se ni ne čita. Došla su neka druga, tužna vremena. Ne plači, Lazare, mi ćemo plakati.